Dobar dan i dobro nam došli u naše rođendansko izdanje. Televizija Nova slavi peti rođendan, a vi ste, izvinjavam se, i danas među nama. Da krenemo sa vestima dana. Nemam mnogo toga da vam kažem, što čini mi se dovoljno govori samo za sebe. Ma laže Aleksandar Vučić, kako? Kakav izlazak iz Saveta Evrope? Četvorici osumnjičenih za teroristički napad u Moskvi određen dvomesečni pritvor. Više od tri meseca od izbora i dalje je nepoznato ko će i kada formirati vladu. On to gleda verovatno da uz postojeći zakon o vladi zadovolji političke apetite njegove strane kao njegove koalicije. Vučićevi rokovi probijeni, zakonski rok od brojeva do 6. maja. Nova ideja vlasti, izgradnja nuklearnih elektrana. Prvo kanalizacija Vučiću, prvo da rešiš gradski saobraćaj, prvo da oslobodiš reke koje su tvoji kumovi gurali u cevi. To je proces koji gleda mnogo daleko u budućnost. Nakon kazne od 100.000 dinara za nadrilekarstvo, samozvani doktor medicine Miroljub Petrović ponovo nudi usluge na internetu. Imamo uspostavljenu sudsku praksu, iako je tu krivični, odnosno zakon je potpuno jasan. Oprah Winfrey vratila se na televiziju, priznala da je smršala uz pomoć lekova. Koliko je i kada je to bezbedno? Danas pitamo endokrinološkinju Mirjanu Šumarac, psihološkinju Draganju Đurić i glumicu Natašu Aksentijević. A već pet godina naša televizija je vaše mesto okupljanja. Prisetit ćemo se nekih od najupečatljivijih trenutaka među nama. Ja se izvinjavam na mom napadu kašlja na početku ove emisije, ali mislim da sada možemo da krenemo normalno. Preko 6 sati trajala je nova briselska runda pregovora Beograda i Prištine. Glavna tema susreta trebalo je da bude sudbina dinara na Kosovu. Međutim, glavni pregovarač sa naše strane, Petar Petković, kaže da druga strana nije uložila ni minimum napora da se dođe do kompromisnog rešenja. Nastavak pregovora zakazan je za 4. april. Nemam mnogo toga da vam kažem, što čini mi se dovoljno govori samo za sebe, u kom pravcu ide dijalog i to ne krivicom Beograda. Mi smo imali i direktne razgovore sa prištinskom stranom, izneli smo naš predlog, Priština je iznela svoj predlog, naš predlog je izbalansiran, vodi računa o interesima srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, urađen je u dogovoru sa našim ekspertima. Svako slovo smo po 5 puta pretresali. S druge strane, imate predlog Prištine, za kojih ne bih sada da govorim. Dovoljno je samo da kažem da sa druge strane nisu uložili ni malo napora da bi taj papir mogao da se nazove predlogom koji ide u pravcu kompromisnog rešenja. Savet Evrope, najstarije zajedničko političko telo u Evropi, posvećeno je zaštiti i promovisanju ljudskih prava, demokratije i vladavine prava. Srbija je njegova članica od 2003. godine. Ipak pominje se da bi mogla i da istupi iz ovog tela. Izaći ćemo iz Saveta Evrope ako Kosovo bude primljeno, reče Vučić. Takve izjave su blefiranje, reče Viola von Kramon. Srbija ne blefira, reče Ana Brnabić. Da, da, isto kao što nije blefirala sa izveštajem o umešanosti jedne velike države u izbore u Srbiji, reče Dragan Đilas. I tu priča pođe u drugom smeru. Evo ga, javlja se i Dragan Đilas. Čovek koji je iskoristio političku funkciju da prisvoji, to jest ukrade od građana Srbije, 172.000 evra dnevno. I tako svaki dan, svake nedelje, svakog meseca, 10 godina. Zamislite, sutra ujutru ustanete i do kraja dana bogatiji ste za 172.000 evra. I tako svaki dan, 10 godina. Reče nova predsjednica parlamenta u podužem odgovoru predsjedniku SSP-a, koga je nazvala muvom. Koliko treba da budeš glup i bezobrazan pa da tvrdiš da sam dnevno zarađivao duplo više od Ronalda i Mesija, upita Đilas, najavljujući tužbu protiv Brnabić. Ona je tu
laž izgovorila prvi put pre, ima se cojno meseci. Ja se zaista bavio time koliko Ronaldo i Messi zarađuju. Znači sam pre 3 godine, Messi je zarađivao 89.000 evra po danu, Ronaldo 80, pre 15 godina, ratno i manje. Ona žena tvrdi da sam ja zarađivao duplo više od njih dvojice. Logično je pitanje, zaista vam ja liči na Ronaldo. Jel imam jahtu, jel imam vilu nad koliko hiljada kvadrata, jesu tu neke manekenke oko mene ili nisu, zaista ljudi kako vam padne na pamet. I da, podneću tužbu i protiv nje. Ali hajde da se vratimo na blefiranje. Tačnije na pitanje da li će Srbija zaista napustiti Savet Evrope ukoliko Kosovo bude primljeno i kakve bi posledice to moglo da ima. Vidim da se ljute na Violu von Kramon koja rekla da je to blef. I vi mislite da jeste? Apsolutno. Jer, evo, reći ću vam vrlo jednostavno. Budemo li izašli iz Saveta Evrope, to je kraj uopšte priče namišlja sa Evropskom unijom. To je kraj priče. Prema tome... Ali ta priča i nije nešto u zamajicu velikom? Ne, nije u zamajicu, ali to je prelomni trenutak. To je onda znak, u tom momentu zaustavljaju se pregovori potpuno sa Srbijom od sada pa za uvek. Kakva će zaista biti reakcija Srbije? Predsednik Vučić je još jednom ostao nedorečen. Danas su primili Prištinu u parlamentarnu, u pridruženi član parlamentarne skupštine NATO-a. Hvala vam, tek da znamo da nećemo u NATO nikada, da ćemo da čuvamo i štitimo svoju vojnu neutralnost. I kad ih primite u Savet Evrope, i na to ćemo da imamo odgovor. Ma laže Aleksandar Vučić, kakav izlazak iz Saveta Evrope. Ja vam predlažem da odvojite 7 dana i da uradite analizu šta je čovjek sve slagao od kad se bavi politikom i pre nego što došao na vlast, a posebno kad je došao na vlast. I onda ćete shvatiti verovatno da nema nikakve potrebe komentarišemo nove njegove izjave, jer je 99% njegovih izjava laž koje on tako pusti, pa onda mi svi to komentarišemo. Naravno da nećemo napustiti Savet Evrope. Ukoliko bi Srbija i zaista napustila Savet Evrope, to bi između ostalog u praksi značilo da naši građani više ne bi mogli da se obraćaju sudu za ljudska prava u Strasburu. Marko Novičić, Televizija Nova. A zakonski rok za formiranje nove vlade ističe 6. maja i iako je najavljivano više rokova, još uvek se ne zna ime mandatara. Politikolozi vide više razloga za ovo odlaganje. Onaj koji bi mogao da bude tačka sporenja je nedovoljan broj ministarstava za podmirivanje svih koalicionih apetita. Sredinom januara predsednik je prvi put najavio potencijalni rok za formiranje vlade. Što se vlade tiče, ja se zaista nadam da će biti formirana do 15. marta. Mi sada moramo da brzo reagujemo i da donosimo brojne zakonske odluke, brojne zakonske norme i vezano za EKSPO i vezano za plan rasta. Do pomenutog brzog formiranja vlade nije došlo ni nakon završenih konsultacija za mandatara 4. marta, a nakon održane sednice naprednjaka, prvi čovek u stranci i jedan od mogućih kandidata za premijera Miloš Vučević zamolio je da se sa odlukom sačeka. On to gleda verovatno da uz postojeći zakon o vladi zadovolji političke apetite njegove strane kao njegove koalicije i drugo, mogućno je što ne bih isključio da ima sukoba oko toga da se u njegovoj stranci dolazi do sukoba ko će biti ministar. Meni je izgledalo najverovatnije da će Vučević da bude premijer, i ni to još ne znamo, što je vrlo neobično, jer on je mnogo ranije rekao ko će biti predsednik Skupštine, ali Vučić nije rekao ko će biti premijer. To je vrlo interesantno. Osim Miloša Vučevića, Siniše Malog, Dubravke Đedović-Handanović, od skora uži izbor za Nemanjinu 11, pominje se i Marko Đurić. Korać ne isključuje i faktor iznenađenja kome je ranije pribegavao predsednik. Uvijek je bio neko ko nije uopšte očekivan, znači dao je šansu neko. Politikolog Duško Radosavljević uveren je, biraće se bez previše rizika. Pažljivo se ne bira, samo se stavljaju ljudi koji su 100% lojalni, 104% lojalni, znači ljudi koji apsolutno nisu, neće pokazivati neslaganje sa velikim vođom i slepo će sprovoditi politiku. Ne možemo ni očekivati da će se dovesti neki ljudi koji će značiti nešto u svojim resorima i koji bi mogli nešto, da tako kažem, da daju u tome. A posebno ne očekujem da proviđenje jednog dana udari da li Vučića, da li nego njegovu okolinu, pa da kažu, ajde da podelimo vlast. Ja mislim da nema ni jednog čovjeka u Srbiji koji posle više od 10 godina njegove vlasti misli da neko drugi bilo koji odluku donosi sem njega. Kao razredni starešina u odeljenju, on će tražiti maksimalno poslušnog ministra.
U tom slučaju u razredu zna se čija je poslednja, zaključuju naši sagovornici. Radica Stevanović, Televizija Nova. Dobro vreme i za naše prve goste danas. Među nama su narodni poslanici Biljana Đorđević iz Zeleno-levog fronta i Predrag Marsenić iz Novog DSS-a. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam što ste ovde. I evo da se nadovežemo na ovu priču naše Radice Stevanović. Hajde najpre da vas pitam, Biljana. Kako gledate uopšte na formiranje nove vlade? Dakle, koliko su ta konkretno kadrovska rešenja koja ćemo čuti ili videti, nagađa se negde da je krajnji rok početak maja, koliko su ona bitna? Koliko su sama imena bitna? Ono što se u ovom trenutku dešava i mi to nekako gledamo pa malo kao u nekakvoj areni sa gladijatorima, je ta bitka, čini mi se, unutar SNS-a između kandidata s ovim snimcima koji izlaze, koji su stvarni, ali koji su prosto neke afere koje očito će, mislim, nisu afere, ali podaci o tome i snimci koji izlaze očito ne igraju dobro za te potencijalne kandidate o kojima se dosta govorilo. Dakle, a mislite da to ide iz same stranke? Mislim da to ide iz same stranke, zato što eto, prosto iz drugih, možda ima i nekakvih drugih interesa koji su sve to umešani, ali svakako ti klanovi u stranci postoje, mi za to znamo, mislim, dugo, samo što je nikada to nije bilo, čini mi se, očiglednije nego sada. I s obzirom da je i Aleksandar Vučić izlazio sa tim imenima i ranije, dakle, prosto sad vidimo da se, ja sam to nazvala, odigrava jedna igra prestola koja ima dosta turban kraj. U tom smislu da se ne radi o nama, možda bi bilo zanimljivo da to gledamo kao film, ali radi se o nama i našim životima. I sad, u čemu je razlika među njima, jer svi oni imaju vrlo prosto loše biografije i dosta toga gde se nisu pokazali kao ljudi koji brinu o javnom interesu. Dakle, čini mi se da neki su bliži jedni drugima u tom smislu da je to samo pitanje moći, ko će biti moć, a da možda se neće bitno promeniti te politike, a možda neki drugi nose sa sobom možda više, kako da kažem, podrške jednoj ili drugoj strani u nekakvim globalnim previranjima, recimo to tako u ovom trenutku. I je li ovo upravo suština i da li i kada se jedan deo demokratske javnosti ponada da neki ljudi uđu u vladu, na primjer Tanja Miščević, na primjer Gordana Čomić, da će napraviti neku vrstu promene u svom resoru, i to se ne desi, pa u krajnjoj liniji sa Anom Brnabić ljudi, a posebno ljudi LGBT populacije su očekivali neke promene po pitanju ljudskih prava i to se nije desilo. Dakle, da li se sve poništava i da li u suštini ova igra prestola koju nam je sada Biljana pomenula postaje beznačajna? Ja prvo moram vama da čestim rođendan. Vidim da je 5 godina i stvarno 5 godina izdržati ovakvim okolnostima nije lako. Čestite vam još jednom. A što se tiče vlade Srbije, znate kako, ja znam ko će bude premijer. Ko će da bude premijer? Aleksandar Vučić. Dobro. On je sve u ovoj državi. On je i premijer, on je i predsednik Skupštine. Znači, odgovarate na moje pitanje, besmisleno jeste, jel? Pa, potpuno je besmisleno zato što kogod da dođe na to mesto, on će prvo raditi samo u svom ličnom interesu, što je pokazala gospođa Brnabić, sa onom celom situacijom, kako ona ima više prava nego bilo koji iz te njene populacije. Kogod bude došao, on će slušati samo Aleksandra Vučića, tako da ste u pravu. To jeste jedna igra prestola, ali taj glavni lik koji vodi celu igru, koji drži te konce u svojim rukama kao jedno lutarsko pozorište, se zove Aleksandar Vučić, nažalost. Tako da suštinski nije mnogo značajno ni ko će biti, ni ko je u parlamentu, ni ko će biti premijer. Značajno je šta će on reći i kako će izgledati ta vlada u budućnosti i kako ćemo mi imati odnose sa tom vladom i gde će nas ona doterati na kraju, nažalost. Da. I sada, dobro, Ana Brnabić je nova predsjednica Skupštine Srbije, to je bio Vladimir Orlić. Ima li tu neke promene u smislu koliko je ta osoba više osoba od poverenja samom Aleksandru Vučiću? Ili je negde znak jednakosti u tom smislu da će on i sa Anom Brnabić imati jednako čvrstu ruku u Skupštini Srbije? Ja mislim da su oboje osobe od poverenja, ali prosto njihovi razvojni put je drugačiji i možda i trenutak u kome se nalazimo je drugačiji. Mislim da činjenica da Ana Brnabić, kao neko koja je 7 godina bila premijerka zemlje, dolazi da bude predsjednica Narodne skupštine, govori o tome da postoji ipak neka vrsta
bojazni od toga kako će taj parlament izgledati sa opozicijom koja je u izvesnom smislu ojačala u odnosu na prethodni saziv. Mnogo vas je više nego što vas je ranije bilo. A i konflikt je izraženiji, iako ne možemo reći da prethodni parlament nije bio konfliktan. I u tom smislu neko ko ima njeno iskustvo, ma šta ja o tom iskustvu mislila i njegovim ishodima na kraju za sve nas kao građane i građanke ove zemlje, dakle, će moći, čini mi se, dosta vešto da se s tim nosi. Ako ništa drugo, ona je u stanju da jako dugo govori, što možda neki drugi ljudi za se nisu, a u parlamentu se pokazalo to korisno, barem za način na koji oni zloupotrebljavaju tu govornicu predsednika. Dakle, Vladimir Orlić je stalno to radio. Šta sposobnost da se duže govori u smislu minutaže? Pa da, da se preklapa, recimo, mi smo stalno pozivali na to kršenje poslovnika člana 100, gde se govori da predsednik Narodne skupštine, ukoliko želi da diskutuje, mora da siđe sa govornice i prepusti predsedavanje potpredsedniku. Vladimir Orlić to nikad nije uradio, ali smo svi slušali njegove diskusije konstantno i mislim da će Ana Brnović nastaviti tako nešto i pokazala je kao premijerka da to može, da može satima da govori. Naravno, nije ni ona kao Aleksandar Vučić, ali niko drugi nije bio ni blizu. Dakle, Siniša Mali, moram da kažem, nije se dokazao kao Ana Brnović u tom, a Vučić takođe još možda i manje po toj sposobnosti da budu tako toksični. Da, ko bi rekao da će ovo biti prednost Ane Brnović? I sama ta sednica koja je ona predsedavala je pokazala kako će izgledati ta skupština. E, dobro, hajmo na to. Nešto se desilo što se nikada do sada nije desilo. Dakle, Miki Aleksić, jedan od ljudi iz opozicije, je tražio reč. On je bio u sali u tom trenutku. Njega, navodno, sistem nije video. On se dva puta prijavljivao, međutim, desilo se da nije mogao da dobije reč. A onda je gospođa Brnabić sve vreme, dok su ljudi iz opozicije protestovali, govorila nešto što nije imalo nikakve veze. Dakle, niko se nije tu bunio zbog toga što nije dobio potpredsednika Skupštine, niti bilo šta slično, jer niko od nas nije to ni tražio. Mi smo otvoreno rekli da to nećemo. Ali ona sve vreme javnosti predstavljala tu vrstu našeg, to jest protesta opozicije. Mi smo sedeli, nismo protestovali. Kao, znači, razlog za to je bio... Da, niste bili na konsultacijama, znači ne možete da govorite, jel? Jeste, jeste. Ne, niste bili na konsultacijama, vi ste krivi što sad vama ne damo reč, a vi se bunite zato što hoćete potpredsjedničko mesto. Ali čekajte, hoće li to biti izgovor za u buduće? Je li vama sada trajno oduzeta reč ako niste bili na konsultacijama? Pa ne mislim da će to biti stalno tako, ali će svakako, neće imati ista prava kao vladajuća stranka, to je jasno, bit će potpuno isto kao što je bilo i u vreme Vladimira Orlića, verovatno i malo gore. I mislim da su igrali na kartu upravo činjenice da je gospođa Brnabić ženskog pola, pa će bilo koja vrsta reakcije opozicije biti posmatrana malo drugačije. Znate, malo smo mi osjetljiviji na to kada neko viče na ženu, jeli? Ili kad neko viče na Vladimira Orlića. Da vičete na ženu, to je bar jednostavno. Pa dobro, ali kažem vam, znači malo je osjetljivije to društvo, tako da su oni igrali i na tu kartu i videli ste da je, što je dobro, da je pet potpredsednica, sve su žene, što je dobro i da je normalno stanje u društvu. Mi bismo to svakako pozdravili, nažalost to nije slučaj, mi nemamo normalnu situaciju. I svaki put, svaka situacija u Skupštini se zloupotrebi od strane vlasti. I to je ono što je tužno. Znači, to je uradio i gospodin Radenović. Da. I sada da nastavimo o ovome kada ste pomenuli tu igru klanova. Dakle, najpre je Marko Đurić bio najavljen kao neko ko će imati izuzetno visoku poziciju, pa su onda stigli ti neprijatni snimci sa Radojičićem koji mu nikako ne trebaju. Pogotovo čoveku njegove zapadne ili ti da kažemo američke orijentacije. Onda se iz nebuha pojavljuje audio snimak Siniše Malog, gde u razgovoru sa direktorom jednog javnog preduzeća on moli da se dodele određeni fond novca za Crvenu zvezdu. Da li mislimo da je ovo kraj i da se samim tim onda ta selekcija praktično svela na Miloša Vučevića za budućeg mandatara? Ne mora da znači da je kraj, ali da, nekako svi tragovi vode ka Milošu Vučeviću. Mislim, i više analitičara isto primetilo da je on ministar odbrane, da je u tom smislu
na čelu dve isto tako vojne obaveštajne službe i tako dalje. Ali, dakle, možda tu ima i nekih drugih igrača. U ostalom, dakle, mislim, govorimo i čitavoj vladi. Dakle, mislim da sam danas pročitala tweet Slobe Georgijeva koji kaže možda se tu ponovo pojavi Ivica Dačić, tako da ko zna šta... Dobro, to je zanimljivo. Hajde da nastavimo za tim, zato što ovde baš dosta mojih gostiju je pomenulo tu ulogu SPS-a, zato što SNS se ovde našao u situaciji u kojoj ne voli da se nađe. Dakle, mi imamo sad taj apsurd da smo i u postizbornom i u predizbornom vremenu kada govorimo o najvažnijim lokalnim izborima, a to su beogradski izbori. SNS na neki način mora da sebi osigura podršku socijalista. Socijaliste znaju kako da igraju tu igru. Sasvim je verovatno da će tražiti mnogo više nego što bi tražili samo sa rezultatom 6,9%. Dakle, šta mislite da se trenutno dešava tamo negde iza kulisa kada je Ivica Dačić u pitanju? Moguće je. Dakle, u pravu ste što se toga tiče, ali ja zaista ne mislim da će oni dopustiti da bilo ko drugi osim SNS ima to prvo mesto. To možda zvuči ovako interesantno, ali mislim da je analiza, ja sam čitao danas gospodina Georgijeva i on je zaista tačno sve rekao. Upravo jeste tako. Znači, sužava se priča za jednog čoveka. Opet ne znamo da li će gospodin Vučević biti premijer, ali svakako znamo ko će doneti tu odluku. A što se gospodina Dačića tiče, oni su u vrlo nezgodnoj situaciji. Njima i popularnost opada, njima i procenti opadaju i ukoliko uđu u taj zagrljaj sa Srpskom naprednom strankom, ja ne vidim da će oni imati neku perspektivu i budućnosti, da će opstati kao stranka. Tako da su i oni u samoj stranci, čini mi se, podeljeni. Imali smo izjave gospodina Zagrađanina, imali smo izjave gospodina Dačića, koje su u suštini različite. Imali smo i gospodina Tomu Filu koji je takođe imao neki svoj stav. Yes. Dakle, veliko je pitanje da li će oni preživeti to utapanje u Srpsku. To je praktično utapanje u Srpsku naprednu stranku. I nije, naravno, nije čak ni isključeno da će oni ponuditi to mesto Ivici Dačiću, ali mi se čini da se sećamo onako kroz maglu da je gospođa Brnabić svojevremeno još 2022. rekla, a to je rekao Aleksandar Vučić, da će znači njena vlada biti oročena do 2024. I kao najozbiljniji kandidat, oni su pomenuli gospodina Vučevića. Dakle, oni su vjerojatno gospodinu Vučeviću ostavili dve godine da nauči nešto, da pokuša da vidi kako bi vodio sva ministarstva, kakav bi premijer bio. I mislim da on nekako meni deluje kao najrealnije rješenje. Dobro, a recite mi onda vaše mišljenje o njemu, kako se pokazao ovih par godina u smislu ministra odbrane. On je na to mesto došao iz pokrajinske vlade. Da li mislite da je spreman da preuzme mesto premijera? Znate kako, on je možda jedan od retkih ljudi Srpske napredne stranke koji nije imao toliko ružnih reči o opoziciji. Ja ga nisam često čuo... Da, on izbegava uvredljiv rečnik. Jeste, ja ga nisam često čuo da je nas vređao. Što se samog ministarstva odbrane tiče, ima stvari koje su urađene dobro, ima stvari koje nisu urađene dobro, koje bi morale bolje. A da li će i kako će on rukovoditi, zaista ne znam. Možda ste ga diskvalifikovali sada ovim pohvalama, da je kulturan. Moguće, ali nije mi to bio cilj, moram da budem iskren. Ja moram da kažem, moj fokus na njegov delanje je bilo vezano za Novi Sad. Dakle, on je gradonačelnik Novog Sada i način na koji se on nosio sa zahtjevima javnosti i građana u vezi sa projektom koji smo zvali Novi Sad na vodi kao i ovaj sa kojim se mi, nažalost, nismo izborili u Beogradu. Dakle, ja se sećam da sam bila sa aktivistima kada se tražilo da prosto predstavnici građana uđu na sednicu Skupštine grada kada se o tom projektu odlučivalo, da se samo obrate i obrazlože prosto svoje argumente. To nije dopušteno i to je pretvoreno u jednu vrlo nasilnu situaciju u kojoj je privatno obezbeđenje klečalo na vratu jednog od aktivista. Dakle, bila sam fizički. Mi smo o tome izveštavali svakodnevno. Naša Sanja Ignjatović Čekir je bila tamo. Imam još svoje repove i neprijatnosti tome kako, na koji način tretira i opoziciju i građani i aktivisti. Imaju oni svi tu potrebu i obavezu da se dokazuju na ovaj ili na onaj način. Svi oni imaju zadatak i u Skupštini. Tačno možete da vidite ko je zadužen za koga. Dakle, ako se javi gospodin Đilas, Marinika Tepić, odmah će se javiti Bulatović i Kena. Dakle, imaju svoje te pokrivalice, kako mi volimo da kažemo. I to je jedna razrađena igra koja
koje traje već evo nekoliko godina. Pa dobro, igra kad je razrađena, teže je pobediti u njoj. Ako se pa sad mi vratimo... Pa posebno ako igra nije demokratska i ako nije fair. Ako se vratimo sada na beogradski izbor, evo naš portal nova.rs kaže saznajemo. Slogan vlasti za izbore u Beogradu mogao bi da bude skok u budućnost. Jerković na listi sa naprednjacima, jel vas iznenađuje činjenica da bi Jerković mogao da bude pa, mislim, po pisanju nove na listi sa naprednjacima? Da sam se baš setila danas da smo poslednji put kad smo bili kod vas gosti u emisiji pričali o Jerkoviću koji je tada se nudio SNS-u da bude ta većina. Eto, ja mislim da je ovo dobra lekcija za građane šta to znači jel, kad daju poverenje nekome ili nekima koji onda to poverenje prokockaju za sobstvene interese i mislim da je to možda i čak i dobar primer jer je to dobra pokazna vežba ukoliko se neko prevario, mnogi su se nažalost prevarili, da možda to ne urade neki sledeći put. Da. Biće toga još, nažalost, i tih takvih takozvanih spavača. Mm-hmm. Toga ima uvek, imamo i lažne liste koje... Slutite li da ih je još ostalo? Koje skupe, ne znam, 3000 potpisa ili 10.000 potpisa i onda dobiju, ne znam, 0,2% na izborima. Znate da ih dobro, nisu sami ali, skupili. Ali i dalje će sebe oslovljavati kao opozicionari i tražit će da budu zajedno sa ostalima tako je, ali do onog trenutka dok ne nađu pravu cenu za koju mogu da se prodaju Srpskoj naprednoj stranci, što je gospodin Jerković pokazao. Da, pričali smo o SPS-u i SNS-u. U nastavku teksta se kaže prva dva mesta na toj listi trebalo bi da zauzmu bivši gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić i višegodišnji predsjednik Skupštine grada Beograda Nikola Nikodijević. Dakle, da li bi ovo trebalo da pokaže to jedinstvo, ove dve stranke u tom skoku? Mislim da je to očekivano, to su prosto očekivani kadrovi, najisteknutiji u ovom trenutku i u prošlom sazivu. Dakle, Nikola Nikodijević koji je predsjedavao tom Skupštinom grada i koji je jako dugo na tim različitim funkcijama. Oni su i u privremenom organu, tako da mislim da to ništa nije iznenađenje. Mislim samo da je neprimereno da se uopšte oni bave svojim izbornim listama dok nisu ništa uradili da ispune preporuke ODIR-a u vezi sa zapravo iz uslovima za te izbore. Mislim, mogu da se pretvaraju da neki problemi ne postoje, da to izaziva ozbiljnu krizu društvu, ali to pretvaranje neće dugo moći da funkcioniše, ja bih tako rekla. Da, a u međuvremenu, iako posebno iz vaše stranke, iz Novog DSS-a ili cele vaše koalicije su stizale te reči nećemo dozvoliti praktično nove izbore ako ove preporuke ne budu usvojene, čujemo Anu Brnabić koja kaže ja ću raspisati izbore za 2. jun. Šta onda mi smo poslali jedno pismo, evo već koliko ima više od nekoliko dana, 5 dana, da, gde stvarno pozivamo na jedan pristojan način da sedemo i da razgovaramo o tome. Pozivamo i predstavnike CRTE da vidimo da li... Koga pozivate? Pozivamo i gospođu Brnabić pre svega, gospodina Vučevića, da sedemo da razgovaramo. Dakle, ako su oni spremni, ako misle da je u Srbiji u ovom trenutku potrebno da se ne održe izbori, ili ako je potrebna neka vrsta ulice, neka vrsta protesta naroda u ovom geopolitičkom trenutku, onda su oni ti koji su odgovorni za to. Ali samo znači, mi smo ponudili ruku. Ana Brnabić, ispravite me ako grešim, koliko je prošlo nekoliko dana od kada je ona na RTS-u rekla mi pružamo ruku opoziciji, ali ta ruka je ostala u vazduhu. Jel vi to doživljavate kao neku vrstu odgovora čuli, na to vaše pismo? Vi ste čuli predsjednika, da li je to bila nedelja ili pre neki dan, kad je rekao dajte im sve, dajte im i te birački spiskovi i sve. E sad, predsjednik mnogo puta nije izrekao istinu. Tako da ja nemam poverenja da će tako nešto da se zaista desi, jer mi se čini da nisu spremni za bilo kakav ustupak još uvek. E sad, da li će biti spremni u nekom trenutku, to ne znam. A vratio bi se ovo na SPS i SNS. Imaće oni problema međusobno. Znate, oni se mnogo jače bore za ta svoja mesta u upravnim odborima nego recimo za Kosovo sa Albancima i u pregovorima oko statusa Kosova i slično. Tako da imaće oni dosta tu problema znajući jednu i drugu stranu. Da, ili problema ili koristi. Kažete mi vi šta vi mislite o tome, pošto evo sada vi kažete poslali smo jedno pismo, pozivamo na razgovor, a ja mislim da smo mi u ovom trenutku u jednom društvenom ambijentu u kome zaista to ne možemo da zamislimo. Ne puki sastanak, ne puko sedenje u istoj prostoriji, nego ono što se zove kvalitetan dijalog. Dakle, dogovor. Da li mislite da će stići pozitivan odgovor na ovo pismo?
Pa ja mislim da mi imamo igru gluvih telefona. Dakle, mi pošaljemo pismo zvanično, dakle, Koalicija Srbije protiv nasilja, Koalicija NADA, sa predlogom upućeno na predsednicu Narodne skupštine. U tom trenutku moguće da još nije bila izabrana, sad ne mogu nije da... Nije bila, to je taj dan. Ali, dakle, bilo. Da, i ovaj predsedniku vlade, dakle, prosto sa nekakvim predlogom formata o razgovoru, a imamo predsednika Republike koji kaže daj tim šta god traže, taj uvid u birački spisak, dok god nije kršenje zakona, može i na ivici zakona. Pri čemu mi ne tražimo uvid u birački spisak, mi tražimo da se ispuni preporuka ODIR-a koja kaže da ta revizija biračkog spiska mora da se odigra uključujući predstavnike i vlasti i opozicije i civilnog društva i zato između ostalog i tražimo da na tim razgovorima budu i predstavnici CRTE. Tako da malo se igramo te igre gluvih telefona gde i oni žele da pokažu kako su to oni probali nešto, ali zapravo nisu prihvatili još uvek taj poziv na razgovor. Ja mislim da kada pričamo o tome da treba da izbegnemo nekakve dramatične scenarije, ne možemo da polazimo od pretpostavki da li zamišljamo da taj razgovor može da se vode. Mislim da moramo da probamo da ga da imamo. A naravno da mi je teško da zamislim da on može da, dakle, da bude uspešan u onoj meri koja je to nama potrebno da bismo zaista ozdravili. Dobro, ali u tom smislu li očekujete pozitivan odgovor? Ja mogu da kažem da se nadam da još uvek imamo vremena za neku vrstu susreta sad. Dakle, prosto ostale bih sa tom nadom. Na susretu. Što se razgovora tiče, moguće je da će razgovora biti, a da li će ishod biti pozitivan, to je veliko pitanje. Da, to je veliko pitanje. Ali moguće je da će razgovora biti. Čini mi se da je to neka vrsta izlaza iza njih da kažu, eto, mi smo hteli, probali smo, ali oni traže nešto nemoguće. A mi ne tražimo ništa nemoguće. Mi tražimo nešto što postoji u svim demokratskim državama. Da, ali opet da se vratimo na ovo, razgovor, znači ne sedenje, već razgovor. Da li u ovom ambijentu, društveno-političkom, ali ne samo ovde kod nas, unutar Srbije, već ambijentu koji se tiče Srbije, koji se stvorio u Evropi, da li verujete da će postojati ta jedna i potreba vlasti da razgovara sa predstavnicima opozicije? Pa uvek mora da postoji, da je vlast normalna, kakva nažalost nije, ta potreba bi bila mnogo izraženija. Ona je vrlo malo izražena kod ove vlasti, ali ona mora da postoji. Jer bez te potrebe onda čemu mi u Skupštini? Ja znam da bi oni volili da nas nema u Skupštini i to je zaista istina. Ali znate, ipak je nekih 1.100.000 ljudi glasalo za stranke opozicije u ovoj zemlji. Pa dajte, ako valjda tih 1.100.000 ljudi nešto znače i ovoj vlasti, dajde da sednemo, da razgovaramo, da pokušamo nešto da uradimo. Da li ćemo uspeti, veliko je pitanje, ali mislim da je nekako logično bar da pokušamo. Dobro, završit ćemo, znači, kao Ana Brnabić sa RTS-a, opozicija pruža ruku. Opozicija pruža ruku. Mnogo vam hvala što ste bili naši gosti danas. Hvala vam najlepše. Sljedeća vest stiže iz Moskve o sumnjičenima za direktno učešće u terorističkom napadu u Krokus dvorani u Moskvi je određen pritvor do 22. maja nakon saslušanja pred Basmanskim sudom, tokom koga su trojica od četvorice uhapšenih priznala krivicu. Na fotografijama iz sudnice koje su objavili mediji vide se da osumnjičeni imaju brojne povrede. Jedan od njih je bio u invalidskim kolicima sa dronom. Drugi je imao zavoj na desnom uhu, treći je imao podliv oko oka, četvrti je natečeno lice i delovao je dezorijentisano. U terorističkom napadu 22. marta, da podsjetimo, u koncertnoj sali Krokus City Hall, prema poslednjim podacima, poginulo je čak 137 ljudi. Među njima je bilo troje dece. Povređeno je 180 osoba, od kojih je više od 140 hospitalizovano. Idemo mi kratko na reklame, a onda ćete videti. Kako nadrilekarstvu stati na put ako su kazne preblage? Zbog čega u Kragujevcu nikako da se renoviraju fasade u centru grada? A sa Dušanom Janjićem iz Foruma za etničke odnose pričamo o Savetu Evrope, pregovorima u Briselu i o srpsko-kosovskoj realnosti. Među nama smo ponovo.
tek što je dobio kaznu od 100.000 dinara da plati zbog nadrilekarstva, samo prozvani doktor medicine Miroljub Petrović uskočio je nazad u svoj podcast na YouTube i nastavio po starom da leči ljude i da promoviše svoje metode. Meni dala novac u ruke. Ja nisam vas dala novac u ruke, ali moj brat je bio kod vas, doktore, i vi to vrlo dobro znate. Mene nikad nije vidio. U vašem centru. U mom centru. Pa to nije moj centar. Nažalost, vas nije vidio. Gospođo, pa to nije moj centar. To je greota što vas nije vidio, ali to ste vi nas predložili. Pa to nije moj centar, gospođo. Ja vam kažem da to nije moj centar. Onda zašto nas niste poslali na gama nož? Zašto niste poslali na operaciju? Zašto ste nas poslali u vašem centru? Tako se branio samozvani doktor medicine i nadrilekar Miroljub Petrović, koji se tereti da je bez stručne spreme lečio ljude u svom institutu za prirodnu medicinu, od kojih je dvoje umrlo. Ljudi koji nemaju kompetencije niti dovoljno znanja preuzimaju na sebe da vrše zdravstvene medicinske usluge, odnosno da leče ljude. Zaista veliki problem u širom sveta i u našoj zemlji. Odavno je to poznato, posebno je specifično za bolesti koje su već poznato sa terminalnim ishodom, dakle pričamo uglavnom o karcinomima i tu dolazi do velikih prevara. Nakon 5 godina Miroljub Petrović je proglašen krivim zbog nadrilekarstva i nadriapotekarstva presudom Osnovnog suda u Leskovcu. Oduzeti su mu predmeti sa kojima je lečio, tinkture, ekstrakti, čajevi i sokovi i osuđen je na novčanu kaznu u iznosu od 100.000 dinara. On će to i da nastavi. Nemamo uspostavljenu sudsku praksu, iako je tu krivični, odnosno zakon je potpuno jasan. Moramo imati zdravstveni sistem koji je prilagođen potrebama ljudi. Dakle, kad kažem prilagođen, to podrazumeva da svaki nivo zdravstvene zaštite funkcioniše onako kako bi trebalo da funkcioniše, odnosno da se postigne neki minimum, zadovoljavajući minimum kad je javno zdravlje u pitanju. Dakle, tu mislim i na preventivu, i na primarnu zdravstvenu zaštitu, i na sekundarnu i tercijarnu zdravstvenu zaštitu. Nadrilekarstvo je regulisano krivičnim zakonom, u kome se navodi da će onaj ko se bez odgovarajuće stručne spreme bavi lečenjem ili pružanjem drugih medicinskih usluga biti kažnjen novčanom kaznom ili zatvorom do 3 godine, a ukoliko dođe do smrtnog ishoda, od 2 do 11 godina. Stanje u našoj zemlji i stanje svesti i zdravstvene obrazovanosti tako da se takvim ljudima veruje, jer oni mogu da rade samo tamo gde imaju dovoljno podloge ili povoljne podloge da im se veruje, odnosno da je neobaveštenost stanovništva i neobrazovanost u smislu, u zdravstvenom smislu, zaista velika. Televizija Nova pozvala je Miroljuba Petrovića u nadi da odgovori na pitanje da li se osjeća odgovornim za smrt Slavča Petrova iz Skoplja i MB iz Novog Sada. Ostali smo bez odgovora jer čim smo se predstavili, spustio je slušalicu. Anđela Janković, Televizija Nova. Nuklearna budućnost jedna je od glavnih tema u našoj javnosti poslednjih par dana. Predsednik je, kaže, siguran da se postojeći moratorijum na nuklearnu energiju mora ukinuti. Sljedeće pitanje je kakve rizike ili benefite to potencijalno podrazumeva. Bez nuklearne energije mi nećemo biti u stanju da preživimo. Što bi se reklo, odmah u glavu, predsednik najavljuje nuklearnu budućnost Srbije, međutim dodaje, nemamo znanja ni para za klasične nuklearke koje koštaju između 11 i 13 milijardi evra. Pa nama je potrebno negde, računali smo najmanje 4 ova male modularne nuklearke koje su sad postale popularne i koje svi rade ili pokušavaju da rade ove najrazvijenije zemlje. Poput Francuske i uglavnom najviše Francuske u poslednje vreme je nešto fokus na njoj. Da pre svega stvorimo znanje. Nastavimo, pa stvorit ćemo ga kroz obrazovne sisteme. Znači mi imamo Vinču, imamo ljude u Vinči, imamo puno naših ljudi u inostranstvu. Mi smo i pričali sa nekim našim naučnicima u Parizu konkretno. U pitanju je proces koji gleda daleko u budućnost. U 2039. godinu, ako bi sada počeli da radimo na tome, dodaje ministarka. Još jedno zaluđivanje naroda Aleksandra Vučića priča o nekakvim malim
nuklearnim modulima, o tome kako Srbija mora da pređe na nuklearnu energiju, pretnje da ćemo ostati sutra bez struje, da nam preti propast. Prvo kanalizacija, Vučiću, prvo da rešiš gradski saobraćaj, prvo da oslobodiš reke koje su tvoji kumovi gurali u cevi, prvo da nahraniš svoj narod. Imamo zakonske ograničenja i trebamo da dođemo do regulatornog okvira koji će da nam dozvoli da zapravo se bavimo izgradnjom nuklearnih elektrana. A možda je to već i završeno. Hoćemo li da ukinemo taj moratorijum? Ma nego šta ćemo? Ali šta je iz ovih reči? Na snazi je zakon o zabrani izgradnji nuklearnih elektrana koji je donela još 16. juna 1989. godine Skupština Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Šta piše u zakonu? Da je zabranjeno graditi nuklearne elektrane, da imamo kakve situacije u Vinči, ko je tamo zaposlen. Kada budemo ukidali moratorijum, naravno da pozdravim tu odluku, kako pristupiti ovaj pristup koji je najavljen, modularni reaktori, kao inženjer mogu da kažem da to nije svrsishodno, jednostavno era modularnih reaktora će biti po svim procenama Međunarodne atomske agencije 2043. Mi sada imamo samo pokazne modularne reaktore, znači oni nisu u eksploataciji u komercijalne svrhe. Ipak postoji nešto mnogo efikasnije za državu, tvrdi Zdravković. Da gradi konvencionalni reaktor, tu sad govorimo o ceni, ono što mi možemo da poredimo, cene koje je poredio, odnosno izneo predsednik Vučić, apsolutno ne odgovaraju, po mom mišljenju. Jednostavno, Turci su sklopili sa Rosatomom, ruskom državnom kompanijom za nuklearni inženjering, najvećom svetskom te vrste, za izgradnju nuklearne elektrane Akuj, 4 reaktora po 1,2 gigavata, znači 4,8 gigavata za 20 milijardi dolara ključ u ruke. Jednostavno govorimo, znači jedan reaktor otprilike košta 5 milijardi dolara te snage koja je nama potrebna. Nuklearna energija je budućnost, ali treba voditi računa o samom projektu, zaključuje Zdravković. Za to vreme da podsjetimo na vest u jeku polaganja prijemnih ispita prošle godine. Među fakultetima za koje srednjoškolci nisu previše bili zainteresovani, nalazio se između ostalog i fizički fakultet. A za smer opšta fizika na pomenutom fakultetu 2023. konkurisala je samo jedna osoba. Irena Štikovac, Televizija Nova. Gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić je 2020. godine najavio realizaciju projekta renoviranja fasada u najužem gradskom jezgru sa naglaskom da će do kraja 2021. biti urađeno prvih 9, a da je krajnji cilj izgled nov za njih 22. U 2024. godini Kragujevčani još uvek čekaju da centar grada zablista u novom ruhu. Mi smo odlučili u ovoj godini da izdvojimo nekih 100 miliona dinara da konačno malo da ulepšavamo grad Kragujevac. Mislim da je bilo i krajnje vreme za tako nešto. U toj nekoj prvoj fazi od ukupno 22 fasade očekujemo 9 fasada da sada ove godine bude završeno. Ovako je izgledala najava renoviranja fasada u centru grada prvog čoveka grada 2021. godine. Tri godine kasnije epilogove priče su dve renovirane fasade i to bi za sada bilo to, jer ni iz budžeta za ovu godinu nije predviđen nastavak ovog projekta. Kragujevčani sa kojima smo razgovarali imaju različita mišljenja. Među njima su i oni koji smatraju da fasade nikako ne mogu biti prioritet, jer ima mnogo većih problema u gradu koje bi trebalo rešiti. Moja ulica u Ilinoj vodi, 340 metara, nema asfalt, 50-60 godina. I što da vam kažem dalje? Zavisi kako, u kojoj ulici. Negde su počeli da rade, negde će da rade i tako, ali u suštini nije loše ipak. Može i bolje, ali dobro je ovako. Nekako navikli smo na ovo sad kako izgleda, pa onda ne znamo kako će da bude ako bude lepše. Predsednik gradskog odbora Stranke slobode i pravde Dalibor Jekić kaže da nije iznenađen ovakvim razvojem događaja jer izbori su prošli i gradska vlast više nema razloga da daje bilo kakva obećanja do naredne predizborne kampanje. Podsećamo se da su obećane 22 fasade, da imamo samo dve koje su urađene, za koje su probijeni značajno bili rokovi, a i koje su diskutabilnog kvaliteta. Tako da gradski budžet u ovom trenutku oslikava jedno realno stanje, odnosno bezidejnost gradske vlasti Srpske napredne stranke, izostaje ta razvojna komponenta budžeta. Grad Kragujevac će tavoriti u narednom periodu, a i razumljivo, prošli su izbori, nema više obećanja, vraćamo se u neku normalnost.
i ono što građani Kragujevca plaćaju jeste ceh nesposobnosti gradske vlasti, odnosno loših odluka. Slađan Rakić iz Kragujevačke inicijative kaže da je renoviranje dve fasade od obećane 22 trajalo kao zidanje skadra na bojeni, ali i da nema ni razloga da grad troši novac građana na uređenje fasada na zgradama koje su privatno vlasništvo. Umesto da radimo fasadu prve Kragujevačke gimnazije koja je sva izžvrljena raznim pogrdnim grafitima, a upravo preko puta te prve Kragujevačke gimnazije i preko puta muzeja imamo jednu zgradu pored same pijace gde svakih mesec dana se odlamaju komadi betona, komadi cigle i maltera i tako traje to već 10 godina. Postavi se zaštitna traka, ona žuta, i tu traku neko skine posle 10 dana i tako proteklih 10 godina padaju komadi fasade, a mi radimo fasadu u centru grada koja treba da se uradi, ali taj gospodin tu zgradu izdaje, kome već izdaje u više sigurno 1000 evra, pa nek plati njegovu fasadu, a mi iz budžeta doradimo gimnaziju, doradimo muzej i tako neku zgradu. O planovima za nastavak realizacije ovog projekta u narednom periodu želeli smo da razgovaramo i sa predstavnicima novoformirane lokalne uprave, ali do emitovanja ovog priloga nismo dobili nikakav odgovor. Maja Bukumirović, Televizija Nova. A ovo je vest koja je upravo stigla. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio je danas prvu rezoluciju kojom se zahteva hitan prekid vatre u Gazi posle više od 5 meseci rata između Izraela i Hamasa. Poziv na prekid vatre nekoliko puta su blokirale Sjedinjene Američke Države, a sada su bile uzdržane. Rezolucijom koja je usvojena sa 14 glasova za i jednim uzdržanim glasom, zahteva se hitan prekid vatre tokom meseca Ramazana, započet pre 2 nedelje, koji bi trebalo da dovede do trajnog primirja, prenosi France Presse.